27-godišnjem Mladenu Periću, koji boluje od akutne mieloblastne leukemije, do petka je potrebno 30.000 evra kako bi započeo lečenje u klinici u Turskoj. Tih 30.000 evra za početak bi trebao do petka sad, to je mislim 10.12. Da sakupimo novac da bih već u ponedeljak mogao da budem u Turskoj da urade neke najosnovnije analize, da mi izvade koštano srži, da vide kako ta bolest, da li još ne miruje ili je krenula u nekom, da kažem, negativnom smeru. Da bi Mladen za 3 meseca bio zdrav čovek, ukupno je potrebno 130.000 evra. Stručnjaci u Turskoj ulivaju mu veliku nadu. Ako skupimo novac i odemo u Tursku na lečenje, postoje mogućnost da mnogo skratimo lečenje, postoje mogućnost da mi roditelji budu donori. Kod nas se radi samo ako je potpuna podudarnost, na primjer, roditelja, a u Turskoj oni mogu da rade tu neku, mislim, valjda kažem, žargonski rečeno, doradu ćelija i postoji mogućnost da jedan od roditelja mi bude potencijalni donor. Da boluje od leukemije saznao je sasvim slučajno. Poslali su me na najobičniji lekarski pregled i tamo su ustanovili da nešto nije u redu i tražili su mi izveštaj hematologa, tačnije da dođem za 15 dana sa izveštajem hematologa. I onda je krenula sva ta cijela procedura vađenja koštane srži nekoliko već puta i uopšte do dijagnoze same da imam akutnu leukemiju. Mladen ima ćerku od 2 meseca i sina od 4 godine. Posle 2 hemioterapije koje je Mladen primio, tatin mezimac je reagovao na tatinu novu frizuru. Što si se ošišao, ne sviđa nam se frizura, mislim ne sviđa mu se frizura i neće on tako da se šiša. Tako da znaju da tata ide u bolnicu i svaki put je plakanje kad treba da idem. Ovaj mladi čovek veruje da će mu se uskoro vratiti snaga i da će opet biti otac, sin i suprug kakav je bio pre bolesti. Ne želim niko da dobije takav osjećaj kad su mi saopštili ošto da obolujemo te bolesti, ali sam, dajde kažem, delimično brzo prihvatio to. Ok, bolestan sam, ajmo da imamo šta može da se radi po tom pitanju i da rešamo taj problem. Jer, mislim, druga opcija ne postoji. Ako odustanete, svi, mislim, znate koji je ishod. Mora samo da se borimo i to je to. Ukoliko želite da pomognete Mladenu, pored uplate na broj žiro računa, možete poslati SMS 1171 na 3030.